Sportski teren, pored sportsko-rekreativnog centra Šumadija, poprimio je modern izgled zahvaljujući većinskoj donaciji kompanije Peštan, čija je želja bila da podrže prave vrednosti kako bi dodatno motivisali omladinu za bavljenje sportom. Podloga koja je postavljena je inovativna, moderna, multifunkcionalna. Deo sredstava obezbedio je i sportsko-rekreativni centar Šumadija, koji je bio u obavezi da rekonstruiše tribine, popravi ogradu, nabavi nove koševe, mreže, reflektore. Teren za više sportskih disciplina, jedan od najmodernijih u Srbiji, svečano je otvorio predsednik opštine Bojan Radović zajedno sa predstavnicima kompanije Peštan. Danas imamo priliku da vidimo kako izgleda kada imamo privrednike koji prepoznaju šta je potrebno ovom gradu. Iznad svega vidimo kako se dobrom saradnjom i zajedničkim ulaganjima kompanije Peštan i jedne opštinske ustanove, u ovom slučaju Sportsko-rekreativnog centra Šumadija, dolazi do nečega važnog i korisnog za čitavu zajednicu, rekao je predsednik opštine. Ukupna investicija je oko 7 miliona dinara, a u narednom periodu biće urađen projekat za sanaciju preostale trećine igrališta koji će finansirati Sportsko-rekreativni centar Šumadija. Jovana Milićevića, rukometaša rukometnog kluba Šamot, koji je igrao revijalnu utakmicu na rekonstruisanom terenu, pitali smo kako mu se dopada teren i koliko je sportistima važna podrška privrednika i lokalne samouprave. Pa nismo do sada isprobali podlogu, došli smo da odigramo tu revijalnu utakmicu, da otvorimo igralište i da isprobamo novu podlogu. Kako vam se čini podloga? Pa izgleda lepo, vidjet ćemo. Jeste imali priliku da igrate na sličnoj podlozi možda? Pa imali smo priliku na sličnoj podlozi da igramo, ali ne na isto, nikad nisam igrao na isto. Pa koliko sportistima znače ovakvi tereni za promociju sporta? Pa dosta nam znače, posebno u Aranđelovcu što imamo dosta malo, imamo jednu halu koja je u funkciji, to je CRC Šumadija i baš slabo imamo terena i dosta imamo malo termina i dosta nam znače ovakvi tereni. Trener košarkaškog kluba Stars Miodrag Milovanović kaže da je savremeni teren dobar način da mlade generacije podstaknemo da se bave sportom. Pa evo, prvo da se zahvalim što su nas pozvali ljudi iz opštine, konkretno ljudima iz sportskog centra bih se zahvalio i svima koji su podržali ovaj projekat. Ovo je super, stvarno, već evo koliko 11 godina radimo kao klub, hiljade i hiljade dece je prošlo kroz naš klub i prolazi i dalje, ali nismo dočekali ovako nešto, evo stvarno sam presrećan zato što je ovo napravljeno u Aranđelovcu, ovo je trebalo da se napravi. I deca će moći konačno i da igraju basket i da treniraju ovde preko leta i proleća. Tako da, sjajna stvar, stvarno, velika stvar za Aranđelovac. I podsticaj mladima da se bave sportom i eto, još jedno mesto gde mogu da se bave sportom. Jeste, naravno, velika stvar i za ostale sportove da se bave deca sportom, što je najbitnije od svega. Pohvalio bi, podržao bi ovo stvarno i ostali gradovi treba da se gledaju na Aranđelovac.